A u okviru omladinskog projekta Total Akademija 2 sutra će biti organizovano predavanje na temu kako napraviti blog i zaraditi od njega. Predavač je novinar iz Beograda Nenad Blagojević, urednik dva veoma popularna portala Priče sa dušom i Put oko sveta, koji će preneti svoje bogato iskustvo iz ove oblasti. Predavanje počinje u 13 sati u učionici Kulturnog centra. Strateški partner Total Akademije 2 je Ministarstvo omladine i sporta, a nosilac projekta Centar za razvoj, politiku i saradnju. Mi nastavljamo sa pričom Total Akademije 2, odnosno Akademija omladinske politike 2, i nastavljamo sa jednim dijelom koji se zove komunikacijske veštine. Upravo u tom duhu nama sutra gostuje, dakle, bit će predavač Nenad Blagojević iz Beograda, koji je inače bloger i novinar i koji ima bogato, da kažem, iskustvo te vrste, tako da će onako sa nama podeliti tu vrstu iskustva i znanja, veština. Obzirom da, dakle, mi smo već iskristalisali učesnike Total Akademije 2, međutim, sutra to neće biti pravilo da će samo oni koji su učesnici, odnosno, da kažem, polaznici ove Total Akademije 2 moći da prisustuju. Mi smo sutra u Kulturnom centru od 13 do 15 časova i zapravo času će, javnom času, da tako kažem, će moći da prisustuju svi koji to žele. Prosto bih da pozovem sve one koje interesuju, dakle, ta oblast komunikacijske veštine, savremene komunikacijske veštine, način na koji se to odvija u našoj zemlji, koliko je to popularno, da li ljudi zapravo imaju gard prema tome, koliko su skeptični, a opet sa druge strane priča Nenada Blagojevića o tome kako od toga može i da se živi, da vidimo koliko je on imao teškoća u tome dok je objasnio zapravo šta taj blog sistem, da kažem, znači u našoj zemlji. I prosto za razno druga pitanja će biti otvoren, polaznici, a i svi oni koji budu prisustvovali će moći da postavljaju pitanja, dakle, sve što ih interesuje, i eto, izvolite, dođite.